Ma ništa, odigrali smo onako solidno, solidnu utakmicu, ušli smo u stvari skoncentrisano i onda kad je bilo ono 13-16-3, tako nešto, onda smo mislili aj kao bit će lagano, međutim oni su pokazali svoj sav talenat i sigurno da mogu. Oni su niski, brzi, ne odgovaraju nam, šutirali su izuzetno dobro za tri danas i izuzetno je teško braniti tri poena kada je neko u dobrom ritmu. Oni su odigrali odlično, ali eto, nismo ih mi pocenili. Bilo je posle i blizu nešto 20, ali uvek je tako. Ako ne prelomiš doda na 20-22, uvek se vrati ispod 10 i onda je opet onako egal utakmica, kažem. To je na 2-3 poseda. Opet kažem, dobro je da smo pobedili i sad treba da se odmorimo i da spremimo za Italijane. Italija, da li je po tebi to najteži protivnik do sada, računajući klubsko letanje u Rusiji, ili sama trenutak utakmice nema popravnog čini da jeste? Pa oni su po meni dosta sličan protivnik kao Mađari, samo na mnogo većem nivou. Dosta šutiraju za tri poena, možda malo manje igraju pik, ali su dosta nezgodni iz kretnje, bez lopte. I sigurno da mnogo bolje igraju nego na onom Akropolis turniru, što su i pokazali. Nezgodna ekipa, dosta talenta, teško ih je čuvati jedan na jedan i to bez lopte, ali eto, imamo i mi naše prednosti koje trebamo da iskoristimo. Pa bolje je bolje kad se odmorimo tako, makar i meni bolje kad se odmorimo, tako ja mislim.